mlijeka, evo, ovo tako će. Prijatelji, ja sedimo na klupi i gledamo zvezde. Kako je ovo glas? Da, šta? Slušamo vesti, ti su upravo stigle. Kažu da imamo pas. Još samo par godina za nas. Meni se počinje da imamo novog miljenika. Tinejdžerki. Lepo, lepo izgleda. Sve one igre na sreću. Bravo. Igre za ljude. Što je smislio neko pre samo par godina za nas. Vi ćete sad kad krene već od ove prve emisije. Da zvone na interfon, da zvone telefon. Da li znaš kako želim da te nađem? Da li znam šta treba da znam? Voli me kako nikad nisi volela. Kao nada, kao more, kao govor, kao pokret, kao zora, kao dete, kao krv, kao želja. Među nama raste kao bol i grize sve pred našim očima. Voli me onako kako nikad nisi volela. Voli me onako kako nikad nisi volela. Evo je Leontina. Samo da ostane tako. Nikad nisi volela. Voli me onako kako nikad nisi volela.